Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo salatu sa testeninom po italijanskom receptu. Idemo! Prvo što ću raditi, pristavit ću vodu i sačekati da probri da skuvamo testeninu, a dok to čekamo ja ću isackati povrće. Prvo ću iseći jednu pečenu crvenu papriku na manje komade. Kada sam iseckala crvenu pečenu papriku, iseckat ću sitno jednu glavicu crvenog luka. Kad smo iseckali luk, sada ću 150 g krastavca iseckati na manje komade. Evo, voda je proključala i sada ću spustiti 300 g testenine i kuvajte po upustu sa kesice. Dok se testenina kuva, sada ću iseckati na pola čeri paradajz, jedno 150 g. Sada kada smo isekli čeri paradajz, iseckat ću na polovine i masline zelene bez koštaca, jedno 100 g. Evo, testenina se skuvala, ja sam je procedila i ostavila ovako u celjici sada da stoji, a za to vreme ću 100 g salame iseckati na trakice. Kad smo isekli salamu, sada ću svežu mocarelu 120 g iseckati na kockice. I sada mi je ostalo da iseckam jednu manju vezu svežeg peršuna sitno. I sada ćemo sve ove iseckane sastojke sjediniti sa testeninom. U jednu činiju sipamo testeninu, dodamo seckanog peršuna, seckanu pečenu crvenu papriku, dodajemo masline, mocarelu, onda dodajem čeri paradajz, seckanu salamu, krastavac i seckani luk. Sada pripremamo dresing ili preliv za ovu salatu. Ovo je pravi italijanski dresing, za to nam je potrebno 100 ml maslinovog ulja, jedna supena kašika majoneza i 3 supene kašike jabukovog sirćeta. Sada dodajemo začine. Prvo ću dodati jednu kašičicu šećera da neutrališe sirće. Dodajem malo suvog peršuna, pola kašičice. Dodajem jednu manju kašičicu soli, pola kašičice bibera. Dodajem parmezana, jednu ovako punu kašičicu i mešavinu začina. Ovde imam bosiljak, origano, majčinu dušicu, to ću dodati jednu ovako punu manju kašičicu. Sada ćemo sve ovo lepo promešati i sjediniti. I ovako pripremljen preliv sipat ćemo preko salate. I sad ovako pripremljenu salatu promešat ćemo. I evo, naša salata sa testeninom je gotova. Pre služenja je samo dobro ohladite u frižideru. Ova salata je fantastičnog ukusa, znači ukus mocarele, parmezana, onog preliva, ne zna se šta je ukusnije i svi ovi dodaci koji su dodati u ovu salatu može vam zameniti kompletan obrok.
Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu fantastičnu salatu sa testeninom. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo fantastičnu osvežavajuću salatu koja vam može zameniti kompletan obrok. Idemo! Prvo što ću raditi, pola kilograma slatkog kupusa iseckaću što sitnije za salatu. I sad ovako iseckan kupus prebacit ću u činiju. Sada ću jednu glavicu crvenog luka iseckati na tanka rebarca. Sad ovako isečen crveni luk rasturimo na ova sitna rebarca i stavimo u činiju preko kupusa. Sada ću jednu srednju šargarepu izrendati na krupnije rende. Sada i ovu izrendanu šargarepu dodajemo u činiju preko kupusa i luka. Sada ću jednu konzervu tunjevine procediti kroz cediljku. Sada ću jednu manju vezu svežeg peršuna iseckati sitno. Sad u činiju dodajem i sitno seckani peršun. Sljedeće što radim, iseći ću pola limuna i iscediti sok. Sada ću napraviti dresing ili preliv za salatu, za to mi je potrebno 40 ml maslinovog ulja, jedna supena kašika senfa, sok od pola limuna i 150 ml gustog jogurta. I to ćemo sada sve promešati i sjediniti. Sad u salatu dodajem isceđenu tunjevinu. Sada dodajemo preliv. I na kraju promešamo salatu da se sve to lepo sjedini. I evo, naša današnja salata je gotova. Pre nego što je poslužite, dobro je ohladite u frižideru i uživajte u njoj. Može zameniti kompletan obrok. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu predivnu salatu. Prijatno!